broj golova pokazuje 29 da mi nismo imali problem da nadigramo njihovu odbranu, kada se uzme u obzir da smo promašili veliki broj šansi koje smo izgradili. Imali smo, lepo, mogu da budem zadovoljan i lepo smo rasporedili golove, posebno u prvom poluvremenu smo postigli 17, moglo to da ide i više. Igrali smo, ajde kažemo, na 20 minuta prvog poluvremena, 20 minuta drugog poluvremena, to je sve što smo mogli da uradimo protiv ovako jake Vojvodine. Oni su pametno odigrali, mislili smo da ćemo ih nekako prevariti na umor, tako da kažem, onako jednostavno i malo pokušali smo to, došli smo do jedne razlike, ali smo platili neke skupe naše greške.